Predikat je jedan od glavnih rečeničnih članova. On kazuje radnju koju vrši subjekat i zove se glagolski predikat. Može da kazuje osobinu ili stanje subjekta i takav predikat se zove imenski predikat. Glagolski predikat kazuje šta radi subjekat. On mora biti glagol u ličnom glagolskom obliku. Da pogledamo na primjerima šta to znači. U rečenici Pera uči, predikat je uči. Ovo je prost glagolski oblik. On mi daje informaciju o licu. Pitam ko uči. Odgovor je on uči, ona uči, ono uči. Odnosno, imamo treće lice jednine. U drugom primjeru, Pera je učio, predikat je učio. Ovdje imamo složen glagolski oblik. Dobijamo informaciju sljedeću. Na pitanje ko uči, odgovor je on, u pitanju je treće lice, ali dobijemo i informaciju da je u pitanju muški rod. Imenski predikat kazuje nešto o subjektu. On uvijek ima dva dela. U primjeru, Pera je učenik. Mi konstatujemo osobinu subjekta, da je učenik. Prvi deo ovog predikata zove se glagolski deo predikata. Uvijek je to pomoćni glagol, jesam, hteti ili biti, zavisno od toga koje vreme želim da kažem. Drugi deo predikata je imenski deo predikata i to je uvek neka imenska reč, imenica, zamenica, pridev ili broj. U imenskom predikatu on je učenik. Upotrebili smo pomoćni glagol je i učenik imenicu. Mogu da kažem on je lep. Pored pomoćnog glagola upotrebila sam pridev. On je takav. Upotrebila sam zamenicu. On je prvi. Upotrebila sam broj. Pošto se ove 4 vrste reči jednim imenom zovu imenske reči, zbog toga se ovaj predikat zove imenski predikat.